Šuljagić kaže, s nama će iz Republike Srpske ići onaj ko prihvati da je bio genocid nad Bošnjacima, ko prihvati funkcionalnu Bosnu i Hercegovinu, unitarnu, mi ne krijemo da hoćemo centralizovanu i unitarnu zemlju. I to on kaže. I mi moramo da budemo obazrivi. I mi moramo da u svakom njihovom pokušaju da nešto napravi, vidimo upravo realizaciju tih ideja. A ja ću opet reći. Imaju pravo svi da govore o tome na koji god hoće način. I ja sam čak i mislio da bi možda bilo zbog relaksiranja, već prvi put večeras da kažem, relaksiranja tih odnosa. Ali ta priča o genocidu, on to hoće da iskoriste, da uruše kompletno temelje i postojanje Republike Srpske. Niko u toku rata nikoga nije ubio u ime Republike Srpske. Republika Srpska nije tražila da se neko ubije. Prema tome, ne možete da krivite ni Republiku Srpsku, ni srpski narod zato što se desilo. Zato postoje pojedinci i oni odgovaraju za to. I niko je ne štiti u Republici Srpskoj.